pa smo odbaki gamer, sam da vam kažem kada će izaći klip. Večeras izlazi klipov za PlayStation 3 koji igrca. Ljudi, volim vas, hvala vam za 5 subscribera, blizu 2000 pregleda. Hvala vam za 30 ili nekoliko 40 lajkova. Ljudi, volim vas, šarujte kanale, subscribeujte. Ljudi, volim vas i za ppp.